Umesto pred šalterima i uz pomoć komplikovanih procedura i gomile obrazaca, građani i predstavnici kompanija u Srbiji moći će da komuniciraju i prate rad i izveštaj inspekcija putem interneta. To bi trebalo da omogući takozvani e-inspektor, a koji će objediniti sve inspektorate i tako poboljšati njihovu efikasnost i transparentnost. Kada će ova novina u potpunosti da oživi i da li je elektronski inspektor nepodložen mitu i korupciji? O tome za Dnevnik govori državni sekretar u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave Željko Ožegović. Sa njim razgovara Marija Savić-Stamenić. Marija, izvoli. Hvala ti, Ivona. Dakle, elektronski inspektor nastao je kao odgovor na istraživanja koja pokazuju da 2/3 privrednika smatra da siva ekonomija ima izuzetno negativan uticaj na njihovo poslovanje, dok samo 1/3 njih misli da ih inspekcije efikasno štite od ovog problema. Skoro 60% privrednika veruje da inspekcije nisu dobro koordinisane, a 22% njih smatra da su primorani da plate mito inspektoru. Dobro jutro, gospodine Ožegoviću. Dakle, kako će funkcionisati ovaj novi sistem i koje su njegove prednosti? Pa, pre svega da kažem, upravo elektronske komunikacije omogućavaju brži i savremeniji način poslovanja i mislim da je upravo i to delimično odgovor na ono za smanjenje korupcije, jer građani brže i efikasnije završavaju neki svoj posao, preskaču one čuvene šaltere, a u ovom slučaju će imati uvida u to šta će inspekcije da rade. Ovo će zaživeti u 2018. godini zato što je ovo dosta komplikovan proces i ja bih podsjetio od donošenja zakona, mi smo mnogo toga uradili. Doneli smo već i podzakonska akta, krećemo sa obukom inspektora, izdata su i stručno-metodološka objašnjenja, vodiči za primjenu, gde upravo zbog ovih žalbi privrede hoćemo da ujednačimo praksu, da oni ne bi različito postupali u istim situacijama i na kraju taj proces treba da se završi izradom informacionog sistema na koje će biti, da kažem, povezane sve inspekcije i mi smo upravo juče imali jednu veliku radionicu u klubu poslanika gde su bili predstavnici svih inspekcija, ali prvo moramo da popišemo sve procese i postupke koje oni imaju, da kažem, u svojim resorima, a posle toga kreće izrada ovog informacionog sistema. Da, ono na što se privrednici najviše žale, između ostalog, jeste i to da vrlo često se dešava da inspektori kontrolišu uvek iste privrednike, dakle da se nekima traže dlake u jajetu, dok se drugima gleda kroz prste, oni se nikad ne kontrolišu i tako dalje. Da li će ovaj elektronski inspektor taj nedostatak da ispravi? Naravno, ja sam rekao, pored toga što će moći da imaju uvida šta to njihove kolege su uradile iz drugih inspekcija u procesu nadzora na određenim privrednim subjektom, što do sada nije bilo slučaj, jer su zaista one bile fragmentirane. To će im u krajnjem slučaju omogućiti da one subjekte, a to imaće kroz uvid u ovom informacionom sistemu, da one koji zaista legalno posluju i koji kod više kontrola nisu pronađeni nedostaci, da oni budu predmet, da kažem, ređih kontrola, a to će im takođe pomoći u proceni nekih rizika koji ovaj zakon donosi, znači tamo gde su veći rizici, gde je veća mogućnost za nelegalno poslovanje, tamo će biti veća pažnja ovih inspektorata. Da, i nije tajna da su inspektori često bili podložni korupciji. Da li mislite da će to sada da se smeni? Naravno, zato što je takođe posljednja faza, odnosno mi to paralelno radimo sa izradom ovog informacionog sistema, radit ćemo i na opremanju samih inspektora koji će biti opremljeni i laptopovima i tabletima i svim onim što u postupku inspekcijskog nadzora mi je potrebno za efikasan rad. Znači, prilikom same kontrole određenog subjekta, oni će u tabletu odmah taj zapisnik uneti i on će ući u taj informacioni sistem, znači on će biti vidljiv ne samo drugim inspekcijama, nego i njihovim šefovima. U krajnjem slučaju, taj čitav rad će, da kažem, da nadgleda i odbor za koordinaciju i koordinacijna komisija koja je formirana ovim zakonom o inspekcijskom nadzoru. A jedan od velikih problema je takođe mali broj inspektora. Kako rešiti taj problem? Pa da, to je neki proces koji je počeo još 2009. 2010. godine sa ranijim racionalizacijama, da su upravo je došlo do smanjenja broja inspektora i s obzirom da je prioritet ove vlade, i to je, ja mislim, istaknuto u početnom ekspozeu premijera, borba protiv sive ekonomije, mi ćemo morati u ovom delu da poradimo na tome, da ojačamo inspekcije, jer oni sa ovim zakonom dobijaju ne samo mogućnosti i nove alate za borbu protiv sive ekonomije, već je potrebno da i oni bolje sarađuju sa privredom.
A od avgusta, to još da kažemo, dakle od avgusta je počela da se primenjuje odredbe zakona po kojoj inspektori sada mogu da kontrolišu i neregistrovane subjekte, dakle one koje posluju u sivoj zoni. Velika su očekivanja od ovog zakona bila da će 100.000 ljudi prevesti iz sive zone u legalne tokove. Kakvi su rezultati sada posle 2 meseca primene? Pa ja moram da kažem, puna primjena kreće od aprila 2016. baš zato što smo hteli sve ove pripremne radnje da uradimo, zato što je to veoma obiman posao, ali ove odredbe su stupile na snagu. Ove odredbe su stupile od 1. avgusta i mi sada već prikupljamo podatke vezano za porast registracije neregistrovanih subjekata i mi smo u avgustu mesecu imali po podacima od APR-a baš prilikom početka primjene zakona gde oko 600 novo registrovanih subjekata, a bio jutros i kolega iz ministarstva Aleksandar Simić koji je rukovodilac jedne radne grupe, oni su također registrovali negde oko 200 neregistrovanih subjekata i pored toga je primećeno negde oko 3000 samostalnih zanatskih i trgovačkih radnji, znači porast registracije i očekujemo također, a to prikupljamo sada podatke upravo za taj prvi mesec, registrovani broj, povećanje broja registrovanih radnika, zato što sa ovim zakonom, to moram da kažem, znači neregistrovani radnici čak i u registrovanim subjektima se tretiraju kao nelegalno poslovanje. I za kraj samo zakon o platnim razredima, to je zakon koji se dugo čeka iz vašeg ministarstva. Kada možemo da očekujemo da predložite taj zakon? Pa zakon je bio, odnosno nacrt zakona je odavno gotovo. Ono što je problematično i što je komplikovano bilo i zašto je trebalo vremena, to je izrada kataloga radnih mesta. To je veoma obiman posao. Kada očekujemo taj zakon da se nađe? Pa to bi trebalo da bude gotovo, odnosno da bude na vladi do kraja oktobra, početkom novembra, jer je ideja da se usvajanjem tog zakona počne primjena od 1. januara 2016. godine. Da li će početi primjena? Da li je to realno? Pa ako bude usvojen, trebalo bi da počne. Od 1. januara. Hvala na gostovanju u Dnevniku RTS-a. Ivona, izvoli. Marija, hvala. Nacionalna dečija linija obeležava deceniju postojanja i rada. Jedina nacionalna linija te vrste u Srbiji, dečiji SOS telefon, dostupan je 24 časa dnevno za sve mališane koji imaju